Pa Ernesto Hust, Gary Goodridge, Peter Arce i nadam se da će nas podržati Badr Hari koliko nam je Peter Arce obećao. Samim tim ovaj Davor Štefanek, naravno naš najuspešniji srpski sportista kom je Novak Đoković predao titulu. Samim tim koliko nas puno naravno ovaj, podržava i država i grad, mislim da je Megdan jedan kompletan događaj i opet je velika stvar da takva je jedna imena. Prvo, ti ljudi su milioneri, veterani, oni nemaju nikakvu obavezu prema tome, ali je jako lepo to što su nama prepoznali nadu da nas podrže kao jedan ovaj mali turnir koji je zaista sad prerastao u ozbiljan državni projekat.